Pritisci, pretnje, cenzura, autocenzura, strah. Neke su od reči kojima bi se opisala ili dijagnostikovala situacija u srpskim medijima poslednjih godina. To je upravo bila i tema o kojoj su na tribini govorili i ugledni novinari i javne ličnosti u Mikser Hausu. Povod su pretnje Zoranu Kesiću, voditelju satiričnog magazina 24 minuta. Za te mrežu priča Vesne Vujić. Petak veče, vreme za opušten izlazak, neki ljudi su zamenili razgovorom o teškim temama. Veliki broj novinara i javnih ličnosti došao je u Mikser Haus da podrži Zorana Kesića, voditelja satiričnog serijala 24 časa. Zbog izmontiranog snimka u kome navodno ismeva Srbe u Republici Srpskoj, Kesiću i njegovoj porodici su upućene pretnje, čak i smrću. Prosto moramo da kažemo dosta u jednom trenutku. Dosta u smislu nećemo da ćutimo. To je poenta. Jer zašto bismo i ćutali? Ja hoću kao građanin da iskoristim svako moje pravo da se ustanovi ko meni preti i zašto mi preti. Možemo da govorimo o te pretnje, ok, nisu ozbiljne, to je Facebook. Ma neću uopšte da razmišljam, ne zanima me. I nije fokus moje ljutnje na onome ko je meni pretio, jer to su izmanipulisani ljudi. Fokus moje ljutnje, moga besa. Ja želim da se otkrije ko je pokrenuo tu hajku. Čija je ideja bila da se taj video naš od pre 2 godine tako zlonamerno izmontira i da se ja i moja ekipa predstavimo kao, pa sad, mrzitelji Srba, strani plaćenici, izdajnici, soroševci, ljudi koji gaze po srpskim grobovima i tako dalje. Ovaj slučaj je samo poslednji u nizu ozbiljnih pritisaka na slobodu govora. Tim povodom, učesnici skupa su govorili o svemu što je postalo teško podnošljivo u svakodnevnom radu novinara. Pritisci, pretnje, cenzura. Živimo u zemlji u kojoj je jednom čoveku prećeno smrću zbog ničega, zapravo zbog montiranog snimka nekakvog. To je direktan atak na njega, direktan atak na Newsnet koji je iza njega i direktan atak na sve nas koji mislimo svojom glavom. Olja Bećković, da nije bilo Nina, ne bi mogla da radi. Apsolutno nijedan novinar koji izgubi posao danas, a autoritet ili ime neko, za primer neće dobiti posao. To je vrsta tog pritiska, to je vrsta tog straha koji se učitava, koji osjećaju svi novinari. Nismo mi toliko hrabri koliko su oni kukavici. I hvala im na tome što mi ispadamo izuzetno hrabri jer su oni izuzetno kukavici. Da nije tako, ne bi se desilo ovo što se desilo Kesi, ne bi se dešavalo sve što se dešavalo gospodinu Jankoviću, gospodinu Šabiću, silnim kolegama. U Srbiji različiti pritisci idu u rok službe novinara, kaže Antonela Riha, koja se takođe našla na udaru tabloida. Ona podsjeća da Brankica Stanković već godinama živi i radi sa policijskim obezbeđenjem. I baš kao što se nedavno magazin Radar sklonio sa ekrana radio-televizije Vojvodine preselio na YouTube, novinarima je preostalo da osvajaju slobodu u drugim prostorima, slično kao 90-ih. Ista stvar se događala i tada se imala neke medije poput Naše borbe ili Vremena ili Radija B92 ili Studija B, koje je relativno mali broj ljudi mogao da prati, pa se to nekako širilo, ili ne znam, Slobodna Evropa na nekim radiostanicama. Dakle, sad smo u vrlo sličnoj situaciji, ali se ne ponašamo onako kao što smo se ponašali 90-ih, najpre nismo solidarni i nekako kao da nismo spremni za akciju. Poslednjih godina gotovo je ugušen veliki broj medija. Takođe, ozbiljno je ugrožen i smisao postojanja najviših državnih institucija, pa time i javni interes. To što se dešava sa novinarima, ne dešava se i sa drugim profesijama. Slično se dešava u državnoj službi sa službenicima, sa sudijama, sa tužiocima, sa nastavnicima. Ovo jeste naša zemlja, da ćemo morati da se izborimo da zakon važi i noću i danju, i u Beogradu, i u Subotici, i u Vranju, da mora da važi podjednako za svakog i da neće da to uradi umesto nas ni Brisel, ni neki drugi svetski centar, ni otvaranje poglavlja, to neće da reši, to ćemo morati baš mi ovde da uradimo. Ovde su se ljudi okupili da brane i Zorana Kesića, ali da brane i novinarsku profesiju, da brane sve građane koji su se našli u ovoj situaciji
ironično da brane državu od države same. Jer nama kao građanima treba država. Mi ovo je očajnički poklik, hoćemo državu, hoćemo sigurnost. O političkim pritiscima i strahu, kako je rečeno na ovom skupu, više ne sme da se ćuti. Ali, borba za slobodu govora trajaće još dugo.